Dvoje članova folklornog ansambla Vila, Skuda Železničar, ostvarilo je zapažene rezultate na nedavnom festivalu slovenske narodne pesme u Rusiji. Georgije Ignjatov i Jovana Lazić na pravi način predstavili su lepotu i tradiciju naše zemlje, a večera su upravo oni gosti Razglednica. Dobro večer, dobrodošli u emisiju. Dakle, na početku naravno čestitam na postignutom uspehu. Kakvi su utisci? Jovana, evo prvenstveno vaši, vi ste ostvarili možda malo u boljoj kategoriji nagradu, ako mogu tako da kažem. Zapravo ste prvi laureat, ako se tako kaže. Pravo da vam kažem, utisci se još nisu slegli, s obzirom da smo došli sinoć. Mogu da kažem da je to bilo zaista jedno prelepo iskustvo. Prelepo iskustvo jer smo pre svega bili u kontaktu sa ljudima koji su zaista puni znanja, puni talenata i zaista poseduju sebi ogromno bogatstvo. To je inače festival slovenske narodne muzike koji se održao u Kozeljsku. To je mali gradić u blizini Moskve. I on okuplja zaista veliki broj mladih umetnika iz Rusije pre svega. I njegov glavni zadatak jeste promocija narodnog stvaralaštva. I eto, mi smo se tu našli i eto, to je bilo zaista jedno predivno iskustvo i zaista smo oboje zadovoljni. Jel se slažeš, Georgije? Slažem sa Jovanom. U kojoj kategoriji si osvojio nagradu? Ja sam bio u prvoj kategoriji od 15 do 18 godina, a bile su još dve kategorije od 18 do 23 gde spadala Jovana. Ona je osvojila prvo mesto i od 23 do 35 godina. Koliko ste se dugo pripremali za ovaj muzički događaj? Jovana, ti i sviraš i pevaš, a Georgije, ti i pevaš. Da. Jel tako? I oboje igramo. I oboje igrate, multitalenti. Koliko ste se dugo pripremali za ovo takmičenje? Pa to je, cijela priča o ovome je krenula negde kraj marta i to je bilo. I krenuli smo odmah da se pripremamo, gledali smo šta ćemo da imamo za repertoar, da pevamo, šta ćemo, kako ćemo. Šta si izvodio ti? Ja sam pevao pesmu Nedelji Vladike Nikolaja i pevao sam Igrale se Delije. Što je malo iznenadilo Ruse i baš se oduševili. A krenuo sam da pričam o tome kako je počelo i u momentu se stvorila konkurencija neka iz Beograda i iz raznih država i kad sam to čuo, rekao, ako nas izabera, izabera, ako ne, ne. I kad su saznali da su nas izabrali, onda je krenulo malo intenzivnije pripreme tih narednih mesec dana. Jovana, takođe ili? Takođe. Međutim, ja bih još rekla da te pripreme zapravo traju čitav život. Mi 15 godina materne igramo, to će možda malo manje, pošto je on mlađi. To je nekako postao deo našeg života, narodna igra, tradicionalno pevanje i sviranje na tradicionalnim instrumentima. Tako da mi smo svakodnevno u tim stvarima. I da, jeste, od marta je počelo to pripremanje, ali kažem, mi smo u tome ceo život i zaista je bilo lako pripremiti se. Nije nam to nešto predstavljalo veliki problem. Kako ste uopšte postali članovi ansambla? Kako se neko odluči na to? Pa, znate kako, kad se bavite dugo folklorom, meni ovo, Vila mi je treći kud. Ja sam se dugo bavio folklorom, kao mali sam krenuo da se bavim folklorom u 16 godine. Ti imaš 15, 16 godine? 16. Kao mali sam krenuo da se bavim folklorom i kada smo se doselili za Novi Sad, u početku nisam bio na folkloru, onda mi je mama spomenula za Vilu i verujete mi da se nisam pokajao što sam to, evo tu sam već 5 godina. Jovana, vi ste od malih. U mojoj porodici se dosta neguje ta tradicija i što da ne, moji su samo odlučili da me upišu na folklor i da krenem i eto tako je sve počelo. Iz početka je sve krenulo u kulturno-umetničkom društvu Sonja Marinković na Novom Sadu, a onda sam evo došla u Vilu i tu sam veliki deo. Ima li mladih zainteresovanih da budu članovi Kuda i ansambla? Sada ima, doduše slabije, ali ima, na primjer, evo sada nama u naš sastav je došlo troje muških igrača. Muški igrači mnogo slabije dolaze nego ženski. Jesu li to, kad počnu ljudi, s koliko godina dođe na folklor neko? Poobično negde sa 6-7 godina, kao mali. Ja sam pokušala, evo da vam kažem, sa 7 nije išlo, pa sam odustala, nemam ritma. Ima neko koji je krenuo, ja imam drugaricu, sad sam, ona je krenula sa 16 godina, da igra i Bogu hvala, snašla se. I potpuno se snašla. Godine nisu u suštini bitne. Najbitnije je ta volja za igrom, želja za pesmom, za druženjem i to je nekako i cilj našeg ansambla, da poveže ljude, da radimo na toj tradiciji i promociji. Baš sam to i htjela da pitam, eto kada bi vas neko pitao zašto da dođem, šta biste mu rekli? Nije to samo, eto, prosto negovanje tradicije i kulture, nego se tu sklapaju i prijateljstva i putovanja. Kod nas i brakovi. I brakovi. Da. Eto, da, eto, lepa stvar je i to. Jovana, mi smo se dogovorile pre emisije da nam ti izvedeš nešto. Da li ćeš nam prvo svirati ili pevati? Prvo ću vam nešto svirati, a potom otavati. Reci nam samo kako se zove numera. Numera se zove Teci, teci, vodo živo od naše izvođačice duhovne muzike Divine Ljubojević. Izvoli. Hvala. Da čujemo. Thank you.
zlatna, da on čuje meni dođe, da on čuje meni dođe, jer samo bele stase i satkala, da on čuje meni dođe. Teci, teci, vodo živa, teci, teci, vodo živa, da napojiš srce moje, teci, teci, vodo živa, da napojiš srce moje, teci, teci, vodo živa. Jedan mali aplauz od mene, ali verujem da je bio velik u Rusiji. Sa željom da vaš talenat nastavite da negujete i da na pravi način promovišete kulturu i tradiciju naše zemlje, ja vam se zahvaljujem što ste bili gosti večerašnjih razglednica i želim vam naravno sreću u svim budućim planovima. Hvala. Hvala.